Ovo je odličan uvod u to da dočekamo Miru Adanju Polak. Miru Adanju Polak, zato što je ona tačno i dobro znala šta bi sa funkcionerima u studiju. Ćao, Miro. Moje veliko zadovoljstvo. Pa kao i uvek kad se sretnemo. Čula si o čemu smo pričali, kako je izgledala u stvari jedna od emisija i tema Beogradske hronike. Sećaš li uopšte te priče? Sećaš tog vremena? Ne. Ne? Ne. Dobro, ali... Ja se samo sećam juče. Jer bio uvek utorak od početka kada si počet radiš? Bio je utorak, pa je onda bila subota. Onda je bilo Mira Adanja Polak i vi. Tako je, jeste. Pa je onda ekskluzivno kao danas, u nedelju. Tako je, tako je. Ali je sve to isto. Rado, to je sve isto. Zanimljivo je da baš vas dvoje sada sedite i sad ćete oboje na sličnu temu pričati, zato što je i oca nekada govorio, odnosno ja sam to negde videla, da nema velikih i malih emisija, nema velikih i malih tema, nema velikih i malih gostiju. Sve što je tu, tu je sa razlogom. Pa nema malih emisija. Nema. Ja kad bi izgovarala Beogradski program i kada bi rekla da dolazim iz Srbije, dolazim iz Jugoslavije, meni je to bila uvek najveća emisija. Ja sam uvek obezbeđivala ekskluzive za emisiju za koju radim. Ne vidim ja da postoje velike i male emisije. Postoji nešto što je dobro i nešto što nije dobro. E sad, kada pričamo o tome da ova emisija govori najviše o našim životima i hronici naših života, kad je neko od 71. godine na televiziji kao ti, kada neko... Znaš da sam ja se suočila sa time prekjuče? Jel da? Kad sam ti ja rekla da ćemo praviti hronom... Da, nisam prvo razumela šta je ono što treba da uradim, onda si počela da me suočavaš sa datumima. I mogu da ti kažem da je to jedno specifično iskustvo. Gde sam bila, šta sam radila, ko sam danas, pojma nekako. Sve ću da te to pitam na kraju emisije, pošto ćemo možda nešto i odgovoriti na neka od tih pitanja. Si ti se osjećaš kad je Mira došla, jeste radili zajedno, uopšte? Jesmo, radili smo, kako da ne. Mira je naravno uvek išla kao ekskluzivni novinar u mnogo čemu što je radila tada. Bilo je naravno kao i danas vrlo gledano. Svi te znamo i pamtimo po tome kada dođe neko kao na primjer taj funkcioner gradskog saobraćajnog preduzeća da se ne odustaje. Ne odustaješ ni za živu glavu. I zaista si bila u tome uvek uporna do kraja. I to jeste neki zaštitni znak tvoj. Dakle, svi ljudi koji kažu Mira Adanja Polak, svi zovu Miru Adanju Polak da rešava priču i da rešava situaciju. Postoje dva načina. Ajde. Dva načina. Ajmo. Jedan je način, ja se sećam jednoga događaja. Ajde. Kada ja direktora elektrodistribucije suočim sa činjenicom da ako meni ne odgovara njegova usluga, da ja nemam mogućnost da se priključim negde drugde. Ali to pitam pre znaš koliko godina. Je li tako? Tako, mnogo. Znači, nerazumevajući da nemam opciju. Da samo mogu da dobijem struju iz jednog mesta. To je jedna stvar. I druga stvar, to i danas radim, kada dobijem jedno pismo gde neko izloži problem, ja uvek idem na nagodbu. Gospodine, da vam kažem, zar nije bolje da ja to uopšte ne snimim, a da vi to lepo rešite? Zadovoljan čovek koji je pisao, zadovoljni vi jer niste na televiziji, da loše pričam o vama i ja to rešim. Jer bio Miro to život, je li to uvek život onakav kakav je napolju, taj u kutiji? Za mene je uvek postojao život u kutiji i život napolju, uvek isti. Zato što sam ja bila i sada, uvek gledam da stvari izguram do kraja i uopšte ne vidim posledice toga. Čekaj, si ti bila suspendovana? Koliko puta? Pa koliko puta? Pa bila sam suspendovana nekoliko puta. Ali ja ne mogu se... Vidi, to za mene nisu traumatski događaji. Nisu, ne. I onda kad me suspenduju, onda se novinari javljaju i pitaju zašto ste suspendovani. I ja tada uzmem i kažem, nije tačno, što nisam suspendovana. Kažem, što? Što tad nisi pravila od toga priču? Evo, suspendovana sam. Zato što ja ne želim da budem slučaj. Ja želim da se bavim svojim poslom. A ne da od tog svog posla pravim događaj. Koje su mudrije metode? Ne, pa sad. Postoje... Kakve? Pa mudrije, malo mudrije metode postoje za sve u životu što se hoće ili što se neće. Ali moram nešto da te pitam. Ti si donela za Beogradski program, odnosno Beogradsku hroniku, i donela si za celu televiziju zaista najekskluzivnije moguće intervjue koje ni tada, a ni posle toga mnogi nisu mogli da urade. Ja tada nisam bila toga svesna. Pošto je sada sve jako brzo i zapravo se ništa bitno ne događa. Mi vidimo sastanak istoka i zapada i mislimo da će tada oni nešto se dogovore. Oni su se zapravo sastali kurtuazno.
da nas zabave. Jer su se sve već dogovorili. U vreme kad sam ja donosila ekskluzive, tada su se stvari još nekako dogovarale. Beograđani i prijatelji Beograda, želim vam dobar dan. Eto, to je to. To je to. Šta mi sad u stvari... Ovo je Duke Ellington i prvi intervju za Beogradski program. Tada sam jako, jako mlada. I sećam se da sam se jedva progurala. I tada su rekli da je to bilo važno. Kako si prodavala svoju ekskluzivu? Dođeš u televiziju i kažeš imam Duke Ellington. Oni me izbace napolje. Šta je ovo? To je Willy Brandt, za one koji ne znaju ko je Willy Brandt. Da, samo da podsjetimo. To je moment kada je on došao u Poljsku da se pokaje za sve ono što su nacisti uradili. A ovo je... Nećeš verovati Rolling Stones. Ma da, ne, neću verovati. Pazi, kad sam potpuno impresionirana, kad sam videla šta si sve u životu radi. Da, ali ja sam bila impresionirana kada sam... Vidi, ja kad njega pitam, misliš ti da ja znam s kim razgovaram? Ja čekaj, nisi znala stvarno s kim razgovaram. Nemoj da pričaš da nisi. Ja njega pitam, predstavite se i recite koja ste grupa. On kaže Rolling Stones. Ali znaš zašto? Zato što u televiziji postoje... A ovo je, kako se zove, jedna od supruga Jaggerovih. Jeste, tako je. Jerry Hall. A ovo je donošenje jutarnjeg programa iz Londona u Beograd, gde ja sam njihov gost i kažem kako hoću definitivno da dovedem taj program. A ovde je Lord Carrington u vrlo presudnom momentu za moju zemlju. Ovo je Carlo Ponti, jedan intervju u Beogradu. I prvi susret sa Šimonom Perezom. To je prvi susret. Sve si to negde u životu radila? Liv Ullman. I sve to stvarno stizalo prvo u Beogradski program, Beogradsku kroniku, pa tek onda dalje. Dobro, znaš da si ti u stvari... Ovo je prvi ulaz u Vatikan, to sam jako ponosna. To su stvarno sjajni snimci koje si ti. Ti si u stvari i te prvi tonski snimak Jovanke Broz je nešto što si ti donela. Ne, to je prvi i jedini tonski snimak. I jedini tonski snimak. Da se čuje njen glas. Drugarice Broz, ja bih vas najlepše molila da za Beogradsku televiziju kažete nešto o vašim utiscima o selu u Sremskoj Kamenici koje ste upravo otvorili. Ja nosim najbolje utiske. Ja mislim da su ovde stvoreni svi uslovi za normalan život i školovanje ove djece. I to je našo, zahvaljujući u stvari našoj zajednici, to je tu i postignuto, meni se čini. Samo sad zavisi do toga kako će se ovde raditi. Ja se nadam da će to biti sve najbolje. Šta je tu bitnije? Šta je važnije? Šta je u stvari život od toga dva? Život je da radiš posao koji voliš. Za tebe život, ali za nas koji te gledamo, za nas koji od tebe očekujemo, za nas... Da imaju poverenje u novinara i da znaju da taj novinar nikada neće iznevereti svoju profesiju. To je užasno važno. Joco, ti veruju i dan danas? Znam da ti veruju. Sigurno, ja sam uvek verovala. Ja sada radim nešto što ljudi vole i veruju mi. Trudili smo se, mislim da smo ispunjavali misiju. Jedino je uvek ostajalo pitanje na kraju da li smo to dovoljno dobro objasnili i uradili. Zato ćemo to pitanje da ostavimo za sam kraj emisije. Imaćemo mi još o čemu da pričamo. Mi smo se slučajno vratili u ove godine. Prvo, ne znam da li neko pamti dobro jeste, sad je to bilo neko vreme davno. A Milo, ti si 71. počeo da radiš u televiziji. Sećaš li se ovih... Kako se ne sećam? Ovo su bili kapitalni objekti koji su stvarno, mislim, obeležili ne samo Beograd. Kako se tad izveštavalo? Pa isto kao i sada, brate rođe. Isto tako narod koji razmišlja o tome šta lepo, bit će dobro, budućnost. Biće dobro, bit će u roku, sve, kao i sada. Ne vidim neku razliku u tom izveštavanju. Znaš ono, staniš ispred, kako se zove, građevine, govori jedan čovek, drugi, uvek kažu i sada ti, sad znaš ako si srećnik, pa onda ono što su rekli bude tako, onda smo dobro prošli. Znači ništa se nije promenilo. U tom izveštavanju ne vidim razliku, da budem iskrena. A u životu, dakle, imamo sad sliku, vidimo kako je sve unapred, to ide, krenulo je nekim tokom. Vidi, kada bi ti uzela i stavila crno-bele fotografije i s ove strane te elektronske božanstvene fotografije, ne bi bilo neke razlike u tim nekim događajima, znaš? Da, da, i u interpretaciji. U suštini ne. Ne bi bilo. Bar ih ja ne vidim, da budem iskren. Koliko puta si i koliko pisama si, recimo, dobijala nedeljno?
Pa nisam ja brojala ta pisma, ali uvek je bilo puno pošte. Aha. Imam ja i sada na mailu dosta tih pisama, kao da su za beogradski program. Aha. Vidi, ja sam uvek gledala da nađem neku vrstu leka. Iz lekarke sam kuće, znači da nekoga polečim. Aha. Ja odmah vidim šta može da se reši, a šta ne može da se reši. Koliko god sam delovala buntovno, uvek sam nalazila rešenje da pomirim situaciju i da dovedem do tog rešenja koje može da zadovolji građanina, a da nateram onoga koji donosi zakon da taj zakon promeni. U svojoj karijeri sam ponosna da sam menjala nekoliko zakona. Mm-hmm. Sam menjala neke zakone. Mm-hmm. Napravimo pritisak, znaš, ono i da promenimo kao taj zakon. Kao i ovo slovo I koje je da, promenila. Da, promeniš, znaš. I to je velika stvar kada ti misliš i onda se osjećaš da radiš neki posao koji može da menja svet. Mm-hmm. Imala sam utisak da nešto mogu da izmenim, da promenim, da pritisnem telefonom, da progutam to što treba da progutam, jel? Ti pominješ suspenzije. Znaš ono, Adanja, ovako, neću da te vidim na oči sledeća tri utorka. Ja se skupim, nestanem, razumeš, radim nešto drugo. Ne znam koliko je taj pritisak bio konstruktivan. Znaš, vrlo je važno da jedan pritisak koji ti činiš bude konkretan, a da ne bude politički, jer ja sam potpuno van politike. Da. Je vam se tada činilo u to vreme, govorim o tim velikim građevinama, graditeljima 80-ih, kad je već počela ta neka kriza i tako redom. Je li vam se tada činilo da je televizija baš prava slika onoga što je zapravo napolju? Pa, televizija uvek mora da da neku idealizovanu sliku. Mm-hmm. Pazi, to je njen zadatak. Kako god mi to gledali, gde god mi živeli, ona uvek ima kao jednu vrstu male, kako da ti kažem, presvučene opne. Mm-hmm. Znaš, kao jaje, pa imaš onu opnicu. Neki su ljudi toga svesni, nekada nisu. Cenzura je svuda. Mm-hmm. I u Americi, i u Rusiji, i u Evropi. Svuda, svuda, svuda. Samo ona ima različite oblike. Mm-hmm. Radi se o veštinama i alatima. Ti nekada možeš potpuno nesvesno da budeš cenzurisan, a da uopšte to ne znaš. Pazi, to je način kako neko ume stvar da ti plasira. 90. Jesi bila ovde? Bila sam svuda. Gledala sam na svoju zemlju i od spolja. Bila na različitim pregovorima. Donosila određene emisije gde su analitičari predviđali sve ono što se sada događa. Rekla si da si bila malo ovde, malo napolju, više napolju. Pregovorila sam sa analitičarima. Uh-huh. U Londonu, Americi, Francuskoj. Sve ono što se događa sada. Predviđeno je pre 30 godina. Kao po nekoj recepturi, prekrajanje Balkana, prekrajanje granica, pritisci, upozorenja. Sve se to nekako nagoveštavalo i čak je bilo izrečeno je bilo. Trebalo je čuti. Da li je to bilo vreme kad televizija, odnosno kada stvarnost i oni koji su možda mogli da to da utiču, nisu ozbiljno shvatali mali život, mali običan život, nego su postojale neke druge velike teme, svetske teme? Beogradski program je sanirao povrede. Aha. Beogradski program je rešavao svakodnevni život. Mm-hmm. Bio je tu uz građane da im pomogne da prebrodi ono što se događalo. Možda je negde bio zaštićen nekih užasnih pogroma.